dobrodošli na još jedno predavanje koje će biti završno razmatranje božanstvene liturgije i onog dela liturgije koji se zove liturgija vernih i gde je kanon Eukaristije i pričešćivanje vernih nešto centralno, nešto gde vidimo i konkretan cilj svoga stvaranja. I da samo pre početka malo podsjetim na neke bitne detalje. Dakle, liturgija ne počinje trećim zvonom, nego prvim zvonom. Proskomidija koju vrši sveštenik u oltaru je nešto u čemu učestvuju svi i bilo bi dobro da svi, dakle, već na prvo zvono budemo tu i da tada, pored toga što dajemo spiskove, i mi pominjemo svoje žive i upokojene i da razumemo da upravo liturgija je već tada počela u tom pripremnom delu. Kada čujemo blagosloveno carstvo i one prve reči u miru Gospodu se pomolimo, da razmišljamo koliko imamo mira u sebi i da razumemo da to nije neko magijsko činjenje, da sad nešto će nam pasti sa neba, nego naša pripremljenost srca da primimo tu nebesku hranu i to je taj mir koji treba da imamo u svome srcu. I mačem vere treba da odsecamo svaki loš povod u svome srcu. To je onaj mač koji je Hristos doneo. Ne mač za rat, nego mač vere da svako ispituje sebe iznutra i da mir stičemo. Zato Hristos kad kaže ne dajmo mir kao što ga ljudi daju, hoće da kaže da on ne naređuje mir kao nešto iznuđeno, nego nam daje mir kao nešto što mi treba da steknemo. E upravo vidite, liturgija počinje sa tom molbom, molitvom. Ali molba i molitva dobija svoj pravi sadržaj onda kada postane delo, kada postane delatna. I u tom kontekstu smo govorili o liturgiji oglašenih, o našim sugrađanima, našim komšijama koji nisu u crkvi, onima koji se pripremaju za sveto krštenje. Tu treba da promislimo onu praksu drevne crkve gde su ti ljudi dolazili i bili u tom prvom delu liturgije, posebno je to bilo naglašeno pred Vaskrs, da mi tada je upravo promišljamo kako da budemo dobronamerni prema onima koji nisu došli u crkvu, prema onima koji još nisu kršteni, prema onima koji nam se rugaju što mi verujemo, da im ne uzvraćamo, nego da shodno Hristovim rečima Oče oprosti im, ne znaju šta čine, ne pristanemo da sami sebe porazimo mržnjom i da budemo pobednici vere. I u tom kontekstu smo govorili o tom delu koji se zove liturgija oglašenih, gde imamo čitanje evanđelja i pre toga čitanje svetog apostola, gde imamo molitvu da Gospod razgori u našim srcima taj plamen vere. I onda smo došli do tog kraja liturgije oglašenih, gde kaže da se molimo i za one koji nisu tu, u konkretnom slučaju za one koji se spremaju za krštenje, ali ovde u našem vremenu, u našoj situaciji, kaže da i oni sa nama slave prečasno veličanstveno ime, tvoje Oca i Sine i Svetoga Duha, upravo molimo se Bogu za sve odsutne. I sada ima onaj vozglas koji je iz drevne crkve, iz drevne prakse, vi koji ste oglašeni, iziđite, vi vidite, hvala Bogu, nema redara koji izlazi i kaže, ajde neka što mi izlazite napolje, nego prosto to je ono što je u drevnoj crkvi gde postoji jedan bogoslužbeni poredak postojalo kao jedna pripremna praksa, kao nešto gde su se ljudi koji se pripremali za krštenje učestvali u prvom denu liturgije koji se zove liturgija oglašenih. I sada dolazimo do konkretizacije gde se kaže vi koji ste verni opet i opet u miru Gospodu se pomolimo. Nikad dosta molitve. Često čujete opet i opet u miru Gospodu se pomolimo. To je i na liturgiji, i na večernjem bogosluženju, i na jutrenjem bogosluženju, i na crkvenim obredima. To je, dakle, ta mala jektenija i to je često pominjanje reči opet i opet. Treba da bude, u stvari, pravilo našeg hrišćanskog života, da se neprekidno Bogu molimo i zato i ovde sada, na početku liturgije vernih, imamo taj poziv đakona, to jest ako ne služi đakon sveštenika, i onda se dalje molimo zaštiti, spasi, pomiluj, sačuvaj nas Bože blagodaću Tvojom. Ove reči predstavljaju vrhunac poverenja u Boga, ali to poverenje u Boga podrazumeva i dobro stvaralaštvo, a ne samo prepuštanje.
ti uradi Bože kako hoćeš, nego ja se trudim da dam sve od sebe. Moja vera nije pasivna, nego je aktivna. I upravo sada vidite u atmosferi liturgije to dobija svoju dinamiku. I dok se ove reči govore, sveštenik blagodari Gospodu i moli se za narod, moli se da njega udostoji za veliku tajnu koja predstoji i kaže, postavio si nas za službu, osposobi nas. Na svakoj liturgiji sveštenik se sada moli Gospodu da ga osposobi. Ne znači to sada nemoć, slabost, podaništvo, nego jednu želju za veće. Nikad dosta dobra, nikad niko ne treba za sebe da kaže ja sam uspeo, mogu još. I to nije predavanje, to nije pasivizam, to je najdublji dinamizam. Zato sveštenik moli Gospoda da ga osposobi za službu velike tajne i kaže daj nam da sa čistim svedočanstvom savesti prizivamo tebe u svako vreme svoga života. To pokazuje upravo da taj liturgijski događaj obuhvata više od samo sat i po vremena što smo tu. On obuhvata i onaj period koji je prethodio samoj liturgiji i onaj period koji posle liturgije, do sledeće liturgije, nastaje. I u tom smislu, dakle, ova molitva ima tu dimenziju i dok se sveštenik u sebi u oltaru tiho moli, đakon ili ako nema đakona, sveštenik čita jektenije, a pevnica peva veliko Gospodi pomiluj, da bi sveštenik imao vremena da to pročita. I dalje se moli sveštenik blagodareći Gospodu što je udostojio njega velike nebeske tajne i kaže darim da svakog sa ljubavlju tebi služimo. Nikad dosta ljubavi prema Gospodu. Ali ta ljubav prema Gospodu nije jednostrana, samo usmerena ka njemu. Prvo, Jovan Bogoslov kaže, u tome se pokaza ljubav što Bog prvo zavele nas. To je uzvraćena ljubav. Ali Bogu najviše uzvraćamo ljubav kad volimo jedni druge. Nije dovoljno reći ja volim Boga, a mrzim sve bezbožnike. Ja volim i Boga i čoveka. Svakog čoveka. To je ono što na liturgiji, kao na jednom velikom času, interaktivne nastave, naučimo. Da upravo ta ljubav buja u nama, najbolje onda kada pobedimo svako zlopamćenje. Govorili smo prošli put o tome da treba da prevaziđemo zlopamćenje, da treba da osjetimo radost prisustva tu, a ne da se osjećamo kao neki koji smo, eto, bolji od ostatka sveta. Opasnost uvek tu postoji i ponekad čovjek ako se izdvoji iz te zajednice ili ako mi postanemo jedna masa, to je vrlo opasno. Bezličan sam i kad se izdvojim iz liturgijske zajednice, a i postajemo svi bezlični kada postajemo jedna masa kritičara ostatka sveta. I kada zaboravljamo na ljubav Božiju, da smo po daru ljubavi Božije tu sabrani. Nešto smo bolji od onih koji nisu tu, nešto smo privilegovani i više voljeni nego što su oni voljeni. Pazite, moramo znati da Bog voli svakog čoveka. Ta ljubav postaje stvarnost kad mu čovek uzvrati. Bog ne voli nasilu. Kao što u svakodnevnom životu jednostrana ljubav je nemoguća. Tako i ovde, Bog ne želi na silu da nas voli. Zato postoje ljudi koji ne uzvraćaju ljubav Božiju. Ali mi nikad ne smemo da kažemo Bog njih ne voli. Da kažemo Bog samo nas ovde sabrane voli, a ove ostale ne voli. Ne, mi moramo prosto da raščistimo u svome srcu, da umu u svome raščistimo to, da Gospod i njegova ljubav su neizmerni. On nije neko koga možemo staviti u kategorije našeg mišljenja, našeg ponašanja. Naša logika je takva. A upravo na liturgiji mi stičemo bogočovečansku logiku. Bogočovečanska logika nije samo prosto neki humanizam, nego nešto najdublje, gde prosto ta ljubav je preizobilna. I zato sveštenik, pre nego što počne veliki hod, on se moli sledećim rečima. Niko od vezanih telesnim pohvatima, slastima, nije dostojan da priđe da služi se tebi, liturgiju, tebi, care slave. Znači, svi mi koji smo tu sabrani, smo ljudi u grehu. Ali to ne znači da treba da očajavamo, da treba da greh bude jači od naše ljubavi, da robujemo grehu ili što nas neki optužuju. Crkva stalno insistira na čovjekovoj grešnosti i pravi od njega slugu, nije tačno. Crkva insistira na ljubavi Božijoj.
Ponekad mi koji verujemo, tu ljubav sužavamo i skrećemo samo na sebe, a previđamo da Bog voli preizobilno ceo svet. I dalje sveštenik se moli, kaže, tebi je strašno služiti i samim nebeskim silama, duhovnim bićima, anđelima, i njemu je, i njima je teško. Ali po ljubavi Božijoj, a koja je pokazana, to nije neka fikcija. Ljubav Božija je pokazana stvarno time što je Bog postao čovjek. Ima li većeg dokaza za to? Čitajte mitologije, religije, čitajte ideologije. Koji je ideolog, koji je neki osnivač bilo kog pravca, pokreta, dao sebe za drugi? Nije isto poginuti za ideju što su neki radili i dati sebe za spasenje sveta, što je Hristos kao sin Boži uradio, a pre toga rodio se kao čovjek. I ovde sada sveštenik čita molitvu i kaže upravo da je temelj tog služenja to što je on radi svog neiskazanog čovekoljublja nepromenljivo i neizmenljivo postao čovek. E tu je sada ta tajna, tu je taj centralni događaj otkud mi, zašto mi služimo liturgiju. I vidimo u raznim mitologijama, religijama ljudi prinose neke žrtve, da li je to sada brašno, ulje, ne znam šta, to je ostalo i kod nas iz tog, prosto kao prinos da od tog brašna i ulja pravimo prosvore, donosimo vino za pričešće i sve to, to je ostalo. Ali pogledajte sada ovde, Bog sam postaje čovjek i on postaje žrtva, Agnec, Hristos, on postaje prvosveštenik koji prinosi, on je taj koji se prinosi i on je taj koji osvećuje te darove. To ne treba da stvori sad kod nas zabunu, šta to znači? Pa to znači sledeće, da na stvarnosti Hristovog rođenja od Djeve Marije, na stvarnosti njegovog uzimanja našeg tela, postajanja stvarnim čovekom, čovekom od krvi i mesa, čovekom na oči se nađe kao čovek, da on tom činjenicom, tim podvigom pokazuje da kad kažemo Bog voli čoveka, imamo odgovor, a kako ga voli? Pa eto, tako ga voli što je čoveku kome je dao život, čovek je izabrao smrt. On nije rekao, baš me briga, izabrao si smrt. Naša logika je takva, mi često čak čujemo i u najvećoj roditeljskoj ljubavi, pa kad roditelj više ne može da izdrži, kaže, nek bira put. Ali Bog ne odustaje od čoveka. Pazite, dao nam je život, mi smo izabrali smrt. On sada uzima taj naš život, tvorac postaje tvar, i ne samo to, on prima i smrt da bi njegovo stvorenje, njegovo voljeno stvorenje, čovek i ceo svet, pa je apostol Pavel kaže, cela priroda uzdiše i čeka da se jave sinovi vaskrsenja. E ovde, u ovim rečima, čeka da se jave sinovi vaskrsenja, to je sada obaveza za nas koji verujemo, da budemo sinovi vaskrsenja. Jer Hristos nije došao samo da se pojavi da kažemo, kako je to veličanstveno delo, neki Superman on je sada uradio, nešto što niko u istoriji nije uradio. Ne, on je došao da se pohvali, on je došao da pokaže koliko je moćan, nego je došao da pokaže koliko nas voli. A sila Božija je u ljubavi, a ne u nasilju. I to je ta sila Božija, da on sada prihvati poniženje radi nas. To je to, ta kenoza sina Božijeg, to prihvatanje da postane čovek, da primi stradanje, bol, smrt, raspeće na krstu. Mi da se zavaravamo, govoreći, pa on je bio Bog, njega ništa nije bolelo. Ne, on je bio i čovek, bolelo je to i tekako. Je bio pravi Bog i pravi čovek. On je zaista prošao sve to istinski, ne kao neki privid kao gore neki jeretici. On je stvarno to prošao kao čovek. I upravo mi kada služimo liturgiju, evo sada ovu molitvu kada čitamo, mi promišljamo i projavljamo tu tajnu, ali naša žrtva je beskrvna. Jer on je jednom za svakda to prima. I sada mi kada služimo liturgiju, mi sada prinosimo sebe, ono što sveti oci kažu, da učinimo svoje srce, da bude blagoslovena utroba koja će Sin Božiji da se zacari. Da učinimo svoj um, da bude božanska kolevka, da bude presto na kome će Hristos da caruje. Upravo vidite ovde, tim svojim prisustvom na liturgiji, mi jačamo za svoju životnu svakodnevicu. I zato kažemo, zajedno sa sveštenim koji se moli osposobi nas, opet pominje osposobi nas. I sada konkretno za sebe osposobi mene, silom tvoga svetoga duha, da obučen u blagu da sveštenstva prestane u ovom svetom prestolu i sveštenstvo je sveto i prešto telo tvoje i prešto sa krv tvoju. Ne okreni lice tvoje od mene i ne odbaci me od dece tvoje, nego me udostoj da ja grešan i nedostojni sluga tvoj prinesem ove darove. Dakle, ovde sada imamo jednu konkretnu molicu sveštenika da
u toj atmosferi gde mi izobražavamo heruvime, gde zajedno sa nebeskim silama, sa svetiteljima Božijim, pristupamo svetom prinosu. I zato čujemo reči sa pevnicom Iže heruvimi, to jest mi koji heruvime tajanstveno izobražavamo i životnoj trojici 300 pesmu pevamo, svaku sada životnu brigu ostavimo. Kao oni koji će primiti cara svih anđelskim silama nevidljivo praćenog. Aleluja, aleluja, aleluja. Dakle, ovde vidimo tu lepotu događaja. Tu lepotu golgotske žrtve Hristove. I našeg učestvovanja u tome. I tu sada svako od nas treba da promišlja kada stoji u hramu. Gde sam ja? Da se setimo pokajnog razbojnika koji kaže, seti me se Gospode u carstvu tvome. Da razmišljamo o Judinom grehu. Ne Judi najveći greh što je izdao Hrista. Nego najveći greh je što je izdao svoj život, što se obesio. Juda je mogao da je hteo. Posle izdaje da priđe Hristu i da se pokaje. On se raskaje. On je rekao pogreši, izdao krv nevinu. Nije rekao kajem se. Petar je u neku ruku i on izdao Hrista, odrekao ga se. Ali je zaplakao odmah. Njega Hristos pita, voliš li me? Ne bi ni Judu pitao ništa drugo. Njega bi pitao da li me voliš. Ali ovaj nije dao šansu da ga to pita. E zato, dok stojimo u hramu na liturgiji, dok se peva Iže heruvimi, mi promišljajmo o tome koliko su anđeli usavršeni ljubavi Božji, promišljajmo sebe. Promišljajmo sebe kroz te primere, ne da budemo ničija karikatura i kopija, nego da budemo originalni, neponovljivi, kao što su i svi sveti neponovljivi. Ali promišljajmo sada, i svi ljudi u ovoga sveta su neponovljivi. Promišljajmo sada kako, gde smo mi to, kako mi to razumemo. Promišljajmo kakva je naša vera. Ne možemo da se čudimo što sad neko je razbojnik, loš čovek po našim merilima, a blizu, ali traži Boga. Razmišljamo šta mi tražimo, da li tražimo Boga ili tražimo satisfakciju za neke svoje stavove, da li smo u pravu, da li nismo. Da li tražimo Boga i u Bogu sebe i da li tražimo drugog čovjeka ili tražimo potvrdu za neke svoje stavove. I ovdje sada bitno taj veliki hod, to je kada sveštenici i đakoni, zavisno da se služi arhijerejska liturgija, da li sam sveštenik, da li sveštenik, više sveštenika sa đakonom, ali to je kada iznose ono što je pripremljeno na proskomidiji, o čemu smo govorili u prethodnim predavanjima, sada sveštenik iznosi diskos na kome je agnec i oko njega čestiti za Bogorodicu, za anđele, za svetitelje Božije, za naše žive i mrtve i putir u kome je vino koje je pripremljeno za sveti prinos i kada sveštenici pominju blagočestivi narod, patrijarha, episkopski čin, pominju sveštenstvo, sveštenički čin, monaški red, pominjemo jedni druge, pominjemo svoje žive upokojene i tada u stvari kada, a to je onaj moment kad vidite da izlaze iz oltara i staju ispred vas i čujete blagočestivi, hristoljubivi, pravoslavni rod, tada svako od vas treba da osvesti, promisli svoju veru, da pomene ponovo svoje bližnje i koliko je moguće, ako je moguće, bilo bi dobro da bude, da prosto tada u srcu svome zaista oprostimo svima, da tada onako čisti pred Gospodom stojimo. Imamo običaj da negde uvek se pravdamo. Opravdano je, nije opravdano, ali razumljivo da sada dok ne sazri u nama neko mišljenje, neki stav, da se poveravamo nekome i da pričamo. Ona je bio loš, pa prema meni, pa eto to. Ali dajte u hranu da to očistimo od sebe. Odbacimo svaku zemaljsku brigu. Dajte promišljamo šta smo mogli da uradimo, nismo uradili. I tako pominjimo sada ne samo one koji nas vole, pominjimo i one koji nas ne vole. Pokušajmo. Jer to je tada taj svešteni trenutak u kome vidimo da se događa ta velika tajna, priprema za veliku tajnu, priprema za pričešće, uskoro ćemo se pričestiti. Kako to da uradimo? Na pravi način. Kako da sada, ono što je Hristos rekao, ostavite dar svoj pre nego što priđete i idite i pomirite se sa onima koji su vas uredili. Dakle, dajte tajnu, nemojte sad da bukvalizujemo to, ali pokušajmo sada tu da prevaziđemo zlopamćenje, da negde prevaziđemo osuđivanje. Jer u tom momentu dok se to događa, dok se peva heruvika i čuli smo
tako da kažem, jedno javno ozglašavanje, javno pominjanje episkopa, sestričkog reda, živih mrtvih i sve. U oltaru se događa to da oni postavljaju sveti prinos na svetu trpezu i čitaju se molitve: blagoobrazni Josif, skinuši sa drveta prečisto telo tvoje, obivši ga čistom plaštanicom i mirisima pomazavši, položi ga u novi grob. I reči: u grobu telesno, u adu dušom, kao Bog, u raju s razbojnikom i na prestolu bio si Hriste sa ocem i duhom, sve ispunjavajući, neograničeni. I reči: grob tvoj Hriste, izvor vaskrsenja našeg, pokaza se kao živonosan, kao lepši od raja, vajstinu svetliji od svake carske ode. Te reči vi ne čujete. To se u oltaru čuje dok se stavlja sveti prinos. A pogledajte koliko su te reči ilustrativne i ukazuju na taj trenutak u kome treba da budemo mi, da upravo promišljamo tu tajnu, da je Hristos istovremeno i u grobu i u raju i na prestolu sa ocem, i da upravo ta tajna spasenja se odigrava na jedan munjevit način, da ovde kroz ove reči vidimo sada to da mi stojimo na zemlji, to je tačno, sabrani na konkretnom mestu u hramu, u svetinji, ali prosto tu se odigrava jedna velika nebeska tajna. Shodno onim rečima koje opet vi ne čujete, a čitaju se u oltaru: po dobroti tvoje Gospode, čini dobro Sionu i neka se zide i zinovi jerusalimski, tada će ti biti blagougodna žrtve pravde, tada će prinositi žrtve tebi. I sveštenik i đakon u oltaru razgovaraju opet rečima koje vi ne čujete izvan oltara. Kada sveštenik govori đakonu: pomeni me, brate, sa služitelju, a đakon kaže: Duh Sveti doći će na tebe i sila Višnjeg osenit će te. To su one reči koje je arhangel rekao Bogorodici. Pogledaj sad, sveštenik služitelj jedan drugome govori. To ono što smo govorili, da naše srce treba bude ta blagoslovena utrova u kojoj će se Hristos roditi i neprestano rađe u nama. A sveštenik, kada ga đakon dalje moli: pomeni me, vladiko, da te pomene Gospod Bog u carstvu svom. I mi sada čujemo reči: dopunimo molitvu svoju Gospodu. I onda se molimo: zaštiti, spasi, molimo se Bogu da nas izbavi od svake nevolje, opasnosti, greva i nužde. Ali pa sad kad mi znamo ovo, šta se tu u oltaru događalo, kada su sveštenici izlazili na taj veliki hol, da je to u stvari istovremeno i polaganje Hrista u grob, i sedanje Hristovo na presto sa desne strane Otca, i uvođenje razbojnika u raj, pazite, istovremeno svih radnji, to je ono što u hrišćanstvu imamo večno sada. To je ono što sad neki govore, kada govore o prošlosti, sadašnjosti i budućnosti, kaže: ne postoji prošlost, ne prošla budućnost, jer nije došla, postoji sadašnjost. Teologa je to odavno rekla, i evo upravo ova molitva govori, da je sve večno sada, da ovde i sada to živo crkveno pamćenje čini da mi, znači, istovremeno vidimo Hrista i u grobu, i na prestolu sa ocem, i u raju. Jer on razbojniku na veliki petak kaže: zaista ti kažem, bit ćeš sa mnom u raju danas. Danas će biti sa mnom u raju. Dakle, već na veliki petak su dveri raja otvorene i u njih Hristo sveo razbojnika. Sišao je u ad da pravednike uvede u carstvo nebesko. Dakle, to je ta liturgijska dinamika. I zato je vrlo bitno da znajući to, dok slušamo ove, dok se molimo, ne samo slušamo, nego učestvujemo u tome. A naše učešće nije samo da, to sam i prošli put rekao, pevamo amin, Gospodi pomiluj, nego da zaista budemo živo prisutni tu. Da prosto osjećamo tu radost zajedničenja sa Bogom. Da. I zato sveštenik opet čita tiho molitve koje vi niste čuli: Gospode Bože svedržitelju, koji prima žrtvu hvale od onih koji te srcem hvali i prizivaju, primi našu molitvu i prinesi je svetom žrtveniku za greke naše i za neznanja naroda. I sada dolazi do, tako da kažem, jedne kulminacije doživljaja. A to su sve pripremne radnje. Kada sveštenik blagosilja narod blagoslovom Božijim i govore: ljubimo jedni druge da bismo jednodušno ispovedali. I vi ne vidite da se sveštenom služitelju oltaru celivaju celivom: Hristos je među nama, jeste i bit će. Ranije je bilo običaj u samoj crkvi da se, ali prosto sada je ostalo, prosto ljudi da se naklone: Hristos je među nama, jeste i bit će. A sveštenom služitelji kažu na reči: ljubimo jedni druge da bismo jednodušno ispovedali, dok pevnica peva: Oca i Sina i Svetoga Duha, Trojice nobitne razdeljuju. Dakle, volimo jedne druge da bismo jednodušno ispovedali Oca i Sina i Svetoga Duha. Pazite, kroz našu ljubav
Pojavljuje se bogoslov. Bez ljubavi ne možemo da bogoslovstvujemo. Ako hoćemo da slavimo Oca i Sina i Svetoga Duha, moramo da volimo drugoga. Ljubimo jedno druge da bismo jednodušno ispovedali, govori sveštenik iz oltara, pevnica odgovara, to je svi mi. Da bismo jednodušno ispovedali, šta da bismo jednodušno ispovedali? Da se volimo, da se slažemo, da, ali kako? Da bismo jednodušno ispovedali ne slogu, nego Oca i Sina i Svetoga Duha i kroz to i slogu i napredak i sve ostalo. I tada imamo, đakon vozglašava, dveri, dveri, s premudrošću pazimo. Dakle, to je onako posebno oglašavanje, pazimo sa mudrošću. Tada se čita simbol vere, koji prethodi daljim događajima, kanone Eukaristije, pričešće i tako. Vrlo je bitna vera. Dakle, vernik, liturgijski čovjek, čovjek na liturgiji, mora da ima jasno osvešćenu veru, jasno poznatu veru, prepoznatu, razumnu, u čistoti srca, da naš razum siđe u srce, da verujemo razumnim srcem. I čita se simbol vere koji je još u četvrtom veku formulisan na prva dva vaseljenska sabora i zove se Nikeo Carigradski simbol vere, gde imamo 12 članova simbola vere. To nije neki zakon, sada mislite, pa sad 12 stavki, pa sad po ovom paragrafu će ti se suditi, po ovom paragrafu se neće suditi, nego čitamo, dakle, verujemo jednoga Boga, Oca svedržitelja, Tvorca neba i zemlje i svega vidljivog i nevidljivog. Jednog Isusa Hrista, Sina Božijeg, i sada ne čitamo redom, ali tačno vidimo, dakle, veru u Svetu Trojicu, Oca, Sina, Svetoga Duha, i gde imamo zaista sve ono što smo na liturgiji doživjeli, sad ovde ispovedamo. I sad svako od nas treba da prosto promišlja kako veruje. Vidimo i prekrštenja se čita simbol vere. Simbol vere je u mnogim bogoslužbenim knjigama zapisan na raznim bogosluženjima. I ovde sada imamo na svakoj liturgiji simbol vere, da se čuva to pravoverije. I vrlo je bitno, vrlo je bitan preduslov za liturgijsko zajedničenje da imamo pravoverije, da imamo jednu veru i da neprekidno proveravamo sebe, svako sebe, ne sad da jedni druge proveravamo, nego prosto svako sebe proverava, da sazreva, da vidi, da promišlja, kad se govori o u prvom članu o Bogu Otcu, pa onda o jedinorodnom Sinu Božijem, pa o Duhu Svetom koji govori kroz proroke, pa onda dalje govorimo u jednu svetu sabornu i apostolsku crkvu. Ispovedam jedno krštenje za oproštaj grehova, čekam vaskrsenje mrtvih i život budućega veka. Dakle, kroz taj simbol vere, koji prosto treba svi zajedno da čitamo, da je to neko zajedničko ispovedanje. Ali videli smo da je sada to zajedničko ispovedanje preduslov daljeg učestvovanja. Nešto što nas podstiče na dalje promišljanje. Pre toga smo videli da je ona ljubav o kojoj se govori, da tom ljubavlju slavimo Oca i Sina i Svetoga Duha. I sada počinje kanon Eukaristije, kada sve ono što smo na proskomidiji pripremali, sve ono što smo na malom hodu izneli evanđelje kao znak izlaska Hrista na propoved, na javnu propoved, veliki hod koji istovremeno simboliše i Hristovo stradanje i Hristovo vaskrsenje, istovremeno imamo i kolevku i grob i presto Božji, sve sada postaje večno sada i sada ulazimo u dalji tok liturgije vernih, koja vrhuni u kanonu Eukaristije i zato imamo one reči gore imajmo srce. Na velikom hodu kada smo pevali Heruviku, govorili smo odbacimo sve zemaljske brige. To ne znači previdimo, zaboravimo na trenutak, nego pokušajmo da rešavamo sve nezlopamćenjem, da ljubavno sve rešavamo. I evo vidite sada, imali smo na početku, molimo se za višnji mir, a sada gore imajmo srce. Da li samo srce? Ne, cijelo svoje biće. Razumno srce. Rekli smo, razum se nalazi u srce. Srce postaje razumno i sada to svoje razumno srce treba da imamo gore. Kako kaže apostol Pavle, mislite onome što je gore. Naš život je nebesino skriven u Hristu. To nije fikcija, to nije neka onako lepa figura, pa sad, eto tako, nego prosto to je jedan realan doživljaj. I to je sada vrlo bitno sada u kanonu Eukaristije, da gore imamo srca. I najpre blagodarimo Gospodu, zato i kaže sveštenik za blagodarimo Gospodu. Pevnica peva dostojno i pravedno klanjati se Ocu i Sinu i Svetome Duhu, Trojici jednobitnoj nerazdeljivoj, a sveštenik čita molitve u sebi i govori upravo dostojno i pravedno tebi pevati, tebi blagodariti, tebe hvaliti, tebi se klanjati na svakom mestu i tako dalje. I govori, ti si nas stvorio iz nebića u biće, preveo si nas iz nebića u biće, kad smo otpali, to ono su malo pregovorili, nisi odustao od nas, nego sve činiš da nas uvedeš u spasenje.
I sada u tom oduševljenju liturgijskom, dok peva pevnica dostojno i pravedno klanjati se Ocu i Sinu i Svetome Duhu, sveštenik se moli i blagodari Bogu na velikim darovima, mi smo rekli imamo srca gore ka Gospodu, sveštenik vozglašava pobedničku pesmu pevajući, kličući, uzvikujući i govoreći. Pobeda vere. Pobeda vere, to što mi govorim, ja naglasit ću ponovo. Ne poraz neistomišljenika. Ko stalno misli o tome, nikada ne može doći u pobedu vere. Pobeda vere je onda kada vera pokrene nas na dobro. Pobeda vere je kada niko ne može ostvariti pobedu vere u srcu drugoga. U svome može. Može podstaći drugoga. I zato kad pevamo svi za pobedničku pesmu, zajedno pevamo sa anđelima iz one vizije proroka Isaije. Zato se peva ono svijat, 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 Gospod Savaot. Puno je nebo i zemlje, slave njegove, osana na visinama, neka blagoslovim koji dolazi u ime Gospodnje. Pogledajte sad koliko su te reči blažene. I zato sveštenik dok se peva sjat, a upravo to je ona vizija koju je prorok Isaije imao kao blagoslov Božji, kada je video anđelske sile i čuo svet, svet je Gospod Savaot. E sada sveštenik u oltaru dok se peva to, čuli ste sigurno i ostalo vam je u srcu, u ušima, u pamćenju, on je sjat, sjat, sjat Gospod Savaot, tad se sveštenik moli u ime svih, sa ovim blaženim silama čovjek ljubi vladi koji mi kličemo i govorimo, sveci i presvet, ti jedinorodni sin, tvoj duh, tvoj sveti. I onda opet govori o tome da je Bog poslao sina svoga da nam da život večni. I govori da je on samoga sebe dao za nas, tu veliku žrtvu ljubavi Božije. I govori sada da je na tajnoj večeri Hristos ustanovio, i tu sada počinje ono najuzvišenije. I kaže, uzeo je hleb i rekao apostolima, primite, jedite, ovo je telo moje koje se za vas slomi za oproštenje grehova, a tako isto i čašu po večeri govoreći, pite od nje svi, ovo je krv moja novog zaveta, koja se radi vas izliva za oproštenje grehova. Sećajući se, dakle, ove spasonosne zapovesti, govori dalje sveštenik, i svega što se nas radi izbilo. Pogledajte sad čega se sećamo. Pogledajte sad hrišćansko sećanje. To je sećanje ne samo na prošlost, nego i sećanje na budućnost. Sećamo se krsta, groba, tridnevnog vaskrsenja, uzlaska na nebesa, sedenja sa desne strane oca i drugog i slavnog dolaska. Kako se mi sećamo drugog dolaska Hristovog? Očekujemo ga sa nadom. Sećamo se sa nadom. Mi to nemamo u iskustvu prošlosti. Ali vidite, ovdje na liturgiji imamo ga u iskustvu sadašnjosti. Shodno onim rečima, carstvo Božije je unutra u vama. U tom kontekstu, liturgijsko sećanje jeste osadašnjenje i prošlog iskustva i budućih nada. I to je ono gde je sada upravo u toj molitvi anamneze, kako se ona zove, ili pamćenja, mi pamtimo. To nije samo prosto sećanje, to nije komemorativno sećanje, nešto je bilo pa sad, nego jedno liturgijsko pamćenje. To se realno događa neprekidno. Sva ova simbolika radnje o kojima su govorili na svim prethodnim razmatranjima upravo govori da to naše pamćenje dela Božijega jeste živo i životno. I zato sada sveštenik uzima putir i diskos koji su na prestolu i ukršta ruke u znak krsta i govori tvoje od tvojih tebi prinoseći od svega i za sve. A tu je ono što se spremilo na proskomidiji. Dakle, agnec i oko njega čestice i vino spremne da postanu svetinja tela i krvi Gospodnje. Tvoje od tvojih tebi prinoseći zbog svega i za sve. Sad se u toj bogočovečanskoj punoći čovek potpuno uzdiže u jedan najdublji i najuzvišeniji čin i sada sve ovo što prinosi to je kaže tvoje Bože, to jeste i naše. Ali tebi prinosimo od svih i za sve. Pazite, njegovo njemu prinosimo u ime naše. Znači, i mi, to je ono shodno rečima Hristovim iz one prvosvešteničke molitve. Ti u meni, ja u tebi i oni u nama. Da svi jedno budu. E ovde sada vrhun i to, da smo zaista jedno u Gospodu. I jedno sa njim i jedno u njemu. To je ta bogočovečanska stvarnost. Bog je postao čovek, ne prestajući biti Bog, da bi čovek postao Bog po blagodati, ne prestajući biti čovek. I ovde sada imamo u tom prinosu tu radost. I za to vreme sveštenik se moli u sebi, još ti prinosim ovu slovesnu i beskrvnu službu i molimo te i prizivamo i preklinjemo. Pošalji Duha Svetoga na nas i na ove darove. Na koga na nas? Pa na sve nas. Ne samo na oltar, nego na sve nas koji prinosimo darove. Duh Sveti silazi i osvećuje. I sada svešteno služitelj, episkop svešteni po blagoslovu episkopa, krstoobrazno blagosilja, učini ovaj hleb čestitelom Hrista Tvoga,
A to što je u čaši ovaj častno krv Hrista Boga. Pretvoriš i duhom tvojim svetim. Amin, amin, amin. Ovde je najsvečaniji, najvišeniji, najsvetiji trenutak kada prinos dobija svoj puni sadržaj. Ono što su predobrasci tela i krvi na proskomidiji sada postaju zaista svetinje tela i krvi Gospodnje. Iznad hemijske očiglednosti, u jednom dubokom doživljaju vere, shodno onih Hristovim rečima kada on uzime i kaže, uzmite, jedite, ovo je telo moje. I to je u njegovim rukama, po njegovom blagoslovu i dalje ostalo pred očima hleb, to jest vino. Nije bilo neko parče mesa i ne znam krv, fizički ili hemijski, ali shodno blagoslovu Božijem to postaje u mislenim očima svetinja tela i krvi Gospodnje i zajednica sa njim. To je taj blagoslov koji je Gospod još na veliki četvrtak pre koliko godina, kako bi rekao vladika Nikolaj, postavio trpezu na koji poziva sve o svet na Gospu, gde sebe daje na toj trpezi. I upravo sada je to najsvetiji trenutak. I čovek je dobio blagoslov, čovek u ličnosti sveštenoslužitelja koji predstoji svetoj liturgiji i blagosilja svete darove i osvećuje po daru Božije. I te reči nisu prosto neka obična forma, nego jedan živi sadržaj vere, jedan živi pokazatelj našeg crkvenog pamćenja. Ovde je sada taj najsvetiji trenutak i zato se sada sveštenik moli da ove svetinje budu nama koji se pričešljamo na trezvenost duše, na otpuštenje grehova, na zajednicu Duha Svetoga, na ispunjenje Carstva Nebeskog, na smelost prema tebi, ne na sud ili na osud. Na smelost prema tebi, ne na sud ili na osud. To je ta smelost vere. Nasupre smelosti imamo drskost. Smelost vere to je svetiteljsko stanje. To je stanje koje treba svako od nas da ima. To je ona smelost koju Avram pokazuje kad se dogovara s Bogom u vezi Sodoma i Gomora i kaže daj još koliko, daj neka bude bar 10, daj toliko pravi. To je ona smelost koju pokazuje Mojsije posle Sinajskog prijama dve ploče, pa kad je narod napravio zlatno tele, pa on sada kad narod pogreši gorko, a onda Mojsije odlazi kod Gospoda i kaže Bože, ako nećeš mom narodu oprostiti, ispiši ili mene iz knjige života. To je smelost. Ispiši mene iz knjige života. Drskost je ono što đavo u evanđelju kaže Hristu, što si došao pre vremena. Drskost je da mi određujemo Gospodu vreme. E to je ona smelost za koju se mi molimo sada ovde na liturgiji. U tom najsvečanijem trenutku vere, najdivnijem sada momentu prinosa. To je ta smelost. I to je ono što danas zašto treba da se molimo i čemu treba da težimo. Tu smelost ka Gospodu. To je ta smelost koja je nemoguća bez sigurnosti vere. Čovjek dok nije siguran u veri, on nema smelosti. Ali uvek treba razlikovati smelost od drskosti. Kao što treba razlikovati poslušanje od pokornosti. I u tom smislu, dakle, vidimo sada tu molitvu i te reči. To je što sada o čemu treba da promišljamo mi koji dolazimo na liturgiju. Kako tu smelost vere da izgrađimo, da ne bude drskost. Sigurnošću vere. I ovde sada imamo dalje pominjanje svetitelja, Bogorodice, upravo u tom kontekstu. Oni su stekli smelost u Gospodu. Smelost je Bogorodica pokazala kada je pitala anđela kako to da ja rodim kad sam izabrala zavedovičanstvo. A smelost je i onda kada je rekla evo, sluškinje Božje, neka mi bude po reči tvoje. To je smelost. Smelost je stanje slobode. To nije ni junačenje. To nije nasilje. Ni nasilje, ni nad sobom, ni nad drugim. Smelost je jedna realna procena koja se zasniva na sigurnosti. Vidimo, u našoj relaciji mi nemamo smelosti. Ne smijem. Moram. Ne moraš. Dok evo tako govoriš, ti nema smelosti. Smelost je nešto što nas čini nedvoličnim, nelicemernim, da prosto u toj komunikaciji sa starijima i sa mlađima uvek budeš to što jesi. I vidimo u našim relacijama idealizuje se pokornost, idealizuje se nešto što je opasno. To onda postaje stanje bunta u daljem procesu. Poštovanje oca, majke, poštovanje prijatelja, podrazumeva smjelost da mu kažeš nisi u pravu. Nije stariji uvijek u pravu, time što je stariji. Mi često zaboravljamo kad smo bili deca kako nam je smetalo kad su nas naši roditelji hinjili. Nismo bili smeli da im kažemo to. Čak ja znam ljude koji kažu prestali su da vole svoje roditelje. Zar je to ideal? Zar nama roditeljima sad treba da bude ideal to da svoju decu uskraćujemo smelost? Treba učiti decu smelosti. Znate, bilo gde, to poštovanje po svaku cenu, zato što su to je red, poredak, nije isto. Smelost je kad si ti siguran, pa možeš da kažeš ne slažem se, ne buntovan. I vidimo zato u tom nedostatku smelosti rađaju se razni buntovnički pokret. A vidite, mi na liturgiji se molimo za smelost.
A samo treba znati, proceniti šta je smelost. Nije smelost biti neposlušan sin. Nije smelost biti neko ko nikoga ne uvažava. Smelost podrazumeva i uvažavanje i sve, ali prosto jednu smelost pred Gospodom. Najveća smelost pred Gospodom je u stvari, ne, daj mi Bože, ovaj, daj mi ono. Nije smeo pred Gospodom, bio onaj hrabar, nije bio pred Gospodom zaista smeo, hrabar, nije imao tu smelost, onaj carinik, koji je rekao, hvala ti Bože što nisam kao, onaj farisej, hvala ti Bože što nisam kao drugi ljudi. Smelost je pokazao carinik i rekao, Bože, budi milosti meni grešću. Smeo je bio onaj razbojnik i rekao, Hriste, seti me se u carstvo tome, to je smelost. Jer da nije imao smelosti, on bi rekao, pa znaš, ja sam mnogo greha učinio, ja ne smem Gospodu prići, ja... Juda nije imao smelost, da imao smelosti, on ne bi bio samo ubica. Često ljudi nemaju dovoljno smelosti u životu. E upravo to promišljamo, razlučimo tu smelost od drskosti, razlučimo, to je ono što na liturgiji treba se učimo, toj smelosti. I zato sada vidimo ko je pokazalo smelost, Bogorodica, svetitelji, zato ovde pominjemo i pevamo dostojno i pominjemo Bogorodicu i svetitelje Božije. I molimo se, svešteniku oltaru za svetog Jovana Preteču, molimo se za sve svetitelje. I sada ta molitva polako dobija jednu realnu sliku sadašnjosti. Pominjemo patrijarha, pominjemo svog episkopa, pominjemo stanovnike koji žive u gradu, odsutne, one koji su nam zamolili da se molimo mi za njih. I onda imamo blagoslov sveštenika i da budu milosti velikoga Boga i spasa našega Isusa Hrista sa svima vama. I onda opet đakon se moli, to je sveštenik ako nema đakona, pominje sve svete i moli se Gospodu, a za to vreme sveštenik čita reči, tebi poveravamo život svoj i nadu, čovjek ljubi vladuku i molimo te i prizivamo i preklinjemo dostojno da se pričestimo nebeskim tvojim i strašnim tajnama, tebi poveravamo život svoj. To je isto smelost, hrabrost. Ali poveriti život Gospodu ne znači biti statičan. Poveriti život Gospodu znači još više se truditi. To je ono kad ljudi dođu i kažu, pogotovo mladi studenti, ajde čitamo molitvu za uspeh na ispitu. A kada jeste čitali dosta, kaže, jesam, e sad po svojoj molitvi čitajte duplo više. A što? Zato što pre ove molitve ste, Gospod je bio sa vama, ali vi ste imali obavezu prema ocu, majici, sebi, a sad ste jednog velikog svjedoka prizvali, a to je Gospod. I on hoće naše jedan da umnoži na još jedan, naše dva na još dva. Ali našu nulu, on ne želi da nas ponizi toliko, da umnožava ništa naše. On je svemogući, ali neće svoje svemogućstvo da čini akrobacijski, da to bude akrobacija. On hoće naše jedan da bi on dodao još jedan. Gospod dodaje, Gospod umnožava. Ali mi treba da to činimo. To je ona čuvena priča o ženi koja je stalno nešto tražila od Gospoda i onda sanja da je ušla u jednu radnju i traži, ne znam, 100 grama ovoga, 100 grama onoga, 500 grama sreće i dobija kese. Kaže, šta je ovo? Kesice sa semenkama. Kaže, ja ti dajem seme. Kaže njoj Gospod u stupu kroz tog trgovca koje daje. A ti to seme posej, pa zalivaj, pa obrađuj, pa ti daj da ono nikne. Ja sam dao seme. Ove ti dan gotov plod, jer te time poniža. Gospod, dakle, želi naše stvaralaštvo. E, to je to poveravanje Gospoda. Poveravanje Gospoda nije istupanje života. Mi često imamo u svojim relacijama, roditelji i deca, greše ponekad i roditelji. A onda, što kaže Sveti Vasilije Veliki, kaže, činimo od sebe otimače, da bi obezbedili unuke, mi otimamo od drugih. Da, nemoj realno oni da jedu. To je, znači, od uvijek bio problem. Gradi, zida i samo da što više stekneš za svoje i preuzimaš na njega. Onda i deca se, prosto vidite vi sada tu dečiju neodgovornost kod pojedinaca. Imam oca i majku, oni će brinu o meni, ja prosto ne živim svoj život. I ono što greši naši vernici je da se pričešću umjesto svoga sina. To je nemoguće. Dovedi sina na pričešće. Ali negde mi tu preuzimamo i to poveriti se. Nekom mi mislimo znači prestati brinuti, prestati biti odgovoran. Poveriti se Gospodu znači zaista biti odgovoran. I sada zato na liturgiji podsjećaju reči kako se povjeravamo Gospodu. Time što ga molimo da nas udostoji, da mu se obraćamo sa Oče naš. Pazite, te i povjeravamo život svoj, to sveštenik čita u oltaru, tiho to se ne čuje. Za to vreme se čita jektenija i sada na kraju se završava i udostoji naš vladiko da smelo ne osinjeno smemo prizivati tebe, nebeskog Boga Oca i govoriti i mi sada čitamo Oče naš. Smelost, poverenje i sada vera. Oče naš, sada svi zajedno to činimo. Ne kaže niko Oče moj, nego Oče naš. Molimo se Bogu kao svome ocu. I razmišljaj malo o tim rečima da se sveti ime tvoje. Kako se sveti ime Božije u svetu? Tako što kaže Hristos, vi ste svetlo svetu. Tako da se sveti svetlost vaša pred njim, da vide vaša dobra dela i proslavi Oca vašeg na nebesima. Dakle, ime Božije
je sveto, neosporno sveto. Ali u ovome svetu ljudi kroz nas gledaju Boga, kroz nas na liturgiji koji smo prizvani, koji smo na liturgiji prisutni. Apostol Pavle kaže hrišćanima u Korintu, zbog vas se huli na ime Božije, zbog vas se huli na ovaj put. Dakle, kad kažemo da se sveti ime tvoje, treba da shvatimo, to je obaveza nas vernih, da ljudima koji još nisu prosvećeni, ljudima koji nas gledaju, da prosto kažu, vidi kako su ovi hrišćani dobri ljudi. Ime Božije je sveto, neosporno sveto, ali u svetu ovome, upravo mi smo ti svedoci Božije svetosti. Mi nismo uzrok, Bog je svet po sebi, ali mi često Boga zaklanjamo svojim lošim postupcima. Da bude volja tvoja. E tu sada mi često u svojim molitvama suprostavljamo svoju volju, volju Božije. Daj mi to, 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 to. Ako toga nema, nema ni saveza sa nama. Kako čovjek da prihvati to da bude volja Božija? A da ne bude pasivan, opet, šta je volja Božija? Da se svi ljudi spasu, dođu do poznanja istine. To je volja Božija. Da dođe carstvo tvoje, to dobro znam. I oprosti nam dugove naše, kao što mi opraštamo dužnicima svojim. Pogledajte kako mi ove reči lako izgovaramo, a kako ih ne sprovodimo u svoj život. Oprosti nam dugove naše, kao što mi opraštamo dužnicima svojim. Koliko malo mi praštamo, nažalost. Možda će reći, nisam u pravu, ali razmislite. Od toga kad nas neko očekuje u autobusu, od toga kad neko stane u red iza nas, do, ne znam, pa i u crkvi. Kako smo spori da oprostimo, a brzi da osudimo. A oprosti nam dugo je naše kao što mi opraštamo dužnicima svojim. Ako oprostite ljudima, grehe njihove oprostite vam Oca vaš nebeski. Kako sudite, tako će vam se suditi. Eto, ništa lakše. A mi to činimo teški. Zato kad god čitamo Oče naš, razmišljamo o tim rečima. Pogotovo ovo, konkretno ovo, oprosti nam dugo je naše kao što mi opraštamo dužnicima svojim. I navedene su iskušenje, no izbavljamo se od zloga. A mi ulazimo u iskušenje time što ne opraštamo. Najveće iskušenje je ne umeti oprostiti. I što je najtragičnije, mi to iskušenje ne vidimo. Mi mislimo, pa to je sad logično da čovjeka koji je loš, ko nam loše čini, uzvraća loše. Ali nije u bogočovečanskoj logici, nije smisleno bogočovečanski. To je borba. Ne kažem da se lako iz te borbe izlazi. Ne kažem da je to lako. To je idealno lepo pričati, ali prvi susret i neko te urediti odmah. Odmah negdje gumilaš u srce, um. I kad bi malo sabrali svoj, i malo rastresli svoje misli, videli bismo da ne više trošimo vremena na samoopravdanje i osuđivanje drugih. Nije dobro ni samo osuđivanje. I to nije dobro. Nije uopšte dobro ni to. Ali prosto treba prevazići te osjećaje krivice za sve. Više verovati u ljubav Božiju nego u svoju pravu. To je ono, bolje biti dobar nego biti u pravu. Bolje biti dobar nego biti u pravu. Ali ne dobar onako za sebe. Ja mislim da sam dobar. Nego dobar onako stvarno. Ovo me se najčešće govori, ali najmanje toga ima. Čak često ne vidimo kad ne znamo da oprostimo. Često se događa, prosto ne vidimo. I tek ako nam dođe, pa malo saberemo, ako imamo vremena uopšte, da malo analiziramo svoje razgovore sa drugima na radnom mestu, pogotovo na radnom mestu, u toj svakodnevnici. I prosto tražimo razlog više da ne oprostimo. Nesvesno. To je negdje neka druga naša priroda, naličje naše prirode koje postaje kasnije jedno stanje. Prosto nemam dostojanstva ako sad svi opraštam. Nisam, kako ja to mogu da on gazi po meni, po, ne znam, vređa me. I to sada, gledano iz te ljudske perspektive, sad razumljivo, ali kuda to vodi? Jedan dan, dva dana, jedna godina, dve godine, tri godine, i kad sad čovjek odlaže nam taj susret, ono, kao po tepih guramo, po tepih svoga uma guramo sve to, i nemamo vremena da se bavimo time. Ili ako se bavimo, onda tražimo sagovornika koji će nam reći, ti si u pravu. Pa onda kolektivno. Pogledajte koliko u našem kolektivnom pamćenju ima mržnje, koga mi smo hrišćani. Prema jednom narodu, drugom narodu, prema koliko to sve optereće. Pogledajte koliko je se to gomilalo, pa posle drugog svjetskog rata. Nije problem samo u komunistima, posle drugog svjetskog rata. Veliki je problem bio i u mentalnoj strukturi ondašnjih vernika. Da li se tada više verovalo i da se razumelo ko je Hristos i hrišćanstvo, ili ko je Draža Mihajlović ili Ljotić ili ovaj ili onaj. To je sad pitanje koliko se ideološki zastranili. Pogledajte, pogotovo ljude u dijaspori koji su bili negde ono, biti vernik znači je biti antikomunista. Onda automatski druge strane biti komunista znači je ne biti vernik. Koja je to ideologija koja može čovjeka da udalji od vere? Pa sad imamo evropsku levicu, ono levi, jedino je kod nas to bio problem, levica, desnica. A to je baš zato što se gomila mnogo nerazjašnjenih situacija. I onda se tu uopštava.
po ideološkoj pripadnosti, po nacionalnoj pripadnosti. Ja imam jedno lepo iskustvo sa jednim čovjekom koji pripada jednoj ideologiji nacije, oni su super. Imam loše iskustvo, oni su loši. A to je baš zato što nemamo tu smelost, nemamo tu trezvenost, ne povjeravamo se Gospodu, nego prosto osjećamo se sami. Najgore je onim narodima koji se osjećaju sami, pa onda kažu i Bog nas je ostavio. Bog nikad ne može da ostavi ni jednog čovjeka, ni jedan narod, to neće. Ali mi sami sebe proglašavamo za tako nešto. Dakle, taj osjećaj, to je ono što sad na liturgiji sada izvlačimo jednu punoću. Povjeravamo se Gospodu, čitamo molitvu Gospodnju, molimo se njemu i ulazimo i prilazimo ka svetoj čaši, ka putiru. Ali vrlo, vrlo bitno sada, vrlo je bitno to da razumemo one reči koje sveštenik izgovara. Svetinje svetima, pazite, svetinje svetima. Mi to čujemo na svakoj liturgiji. Šta te reči znači? Te reči znače da te svetinje koje nam Gospod daje čine nas svetima. Kako mi postajemo sveti? Prosvećujući se Gospodom, ali ne samo time, nego upravo svetost treba da bude i naše prethodno stanje, da budemo dostojni, da budemo dostojni pričasnici svetinja Gospodnjih, a ne da sada mislimo dobit ćemo neku magijsku silu u tome. Nego upravo treba biti dostojan, treba biti dostojan da je bio udostojen. Niko od vezanih telesnim pohvatima nije dostojan da služi Gospodu. Ali vidite, Gospod je udostojio i sad mi dajemo sve od sebe. Kako to dajemo? Čitamo molitvu pre pričešća, tako. U njoj piše da je Gospod došao spase grešnike i svakog od kojih sam prvi ja. Pa i sada ja ispovedam, ja sam prvi među greškima. Sad mi sveštenik kaže svetinje svetim. Pazite, sad imam jedan veliki put da pređem. Ja prvi među greškima, ovde svetinje svetim. Kako ja sad grešni, najgori, sve, da postanem sveti? O daru ljubavi Božije i svojim podvigom vere. Mogu. Treba verovati u sebe. To je ono što je govorio samo o osuđivanju. Ne treba samo osuđivanje da bude naš put tako što ćemo sebe gaziti. Reći ja sam najgori. Ja sam ja prvi među grešnima. To me samo smirava. Da ne budem samo ljubiv, da ne budem sebičan. Ali verujem u ljubav Božiju. I kao što Bog voli mene, voli onog drugog čovjeka. I ja kao prvi među grešnima. To je jedno stanje do koja mi retko želimo da dođemo. Svako će reći kad to čuje ja prvi, ne, on je gori od mene, on, znaš što je, to je ja, pa ja sam bolji, bar od njih 10. A ovi sad, možda je nisu bolji od mene, to je ona priča, kaže dvojica ljudi u jednom selu razgovaraju, kaže, ovo celo selo ne valje, kaže, samo nas dvojica dobri, kaže, pusti ti tebe. Znači negde, šta sad, tako mi negde, je to je osjećaj koje moramo mi da očistimo u sebi da bismo razumeli svetinje svetimo, pazite koliko je to uzvišeno sada. Koliko to je nešto veličanstveno. I sada prilazimo svetoj čaši i pričešćujemo se. Ali pogledajte, ja sada želim da konstatujem da recimo taj red u kome stojimo dok se pričešćujemo. Koliko nekad je divno videti ljude kako idu skrušeno, puni srca, sa jednom radošću, sa jednom velikom radošću. To je ništo isto što je veselje. Veselje je nešto raspušteno. Veselje može biti pod šatrom. I to je drugi deo nekog čina. Ali, nažalost, mi vidimo da kad ljudi šalju pozivnice, kaže narodno veselje. A kada je u crkvi, recimo, krštenje, venčanje, bilo nešto, previđa se ta radost. Ja kad vidim, recimo, ljude, kad pristupaju čaši, tačno vidiš onako, kad ljudi dolaze onako sa jednom radošću, ushićenjem, i nema tih zabora, nema, recimo, ne moraš svaki put govoriti, dok se onaj koje se ispred tebe pričešćuje, ti se prekrstiš, i staviš lepo ruke na ramena i dođeš i samo kažeš ime. Ne. Naš čovjek prosto neće to da on rukom zakači putir. Ja hoću da se prekrstim sad. Neki kažu ne, ja ne mogu, ja hoću da se prekrstim tad. Pa ne, ali dok se ovaj pre tebe pričešti, se prekrsti i pripremi se da primiš Gospoda u sebe. Ali dok stojiš u redu, već si onda pripremljen. Ali pogledajte red, kako je nekad to veličanstveno, lepo, dostojanstveno, kako... I mi ćemo svi reći kad mala deca pristupaju, recimo kad deca koji čuvaju nauku, pa dolaze 5-6 razreda, pa trče onako. I mi, ja gledam neke vernike, oni nemaju radost. Jao, kako su nemirni, pa hvala Bogu nek su nemirni, Gospode njihov nestašno draži nego naš lažni mir. Pa to je nešto blagoslojeno. Ali kad vidiš ti ljudi, prosto sad trče, ko će, pa sad... Patrijarh Pavle pričešće kao da je Hristos drugi u njegovoj kašičici, u mojoj je drugi. Hristos je isti svugde i ne kaže pričestio sam se Hristom, nego pričestio je Patrijarh Pavle. To što Patrijarh Pavle nikad ne bi ni želeo tako da se ističe. Ali prosto negde imamo pričestio sam se na tom mestu, ali to je sad. Kao da je Hristos drugačiji negde ovde, a ne znam na drugom mestu. Hristos je uvijek isti. A to imamo
te neke nerazjašnjene dileme koje, možda baš zato što ne shvatamo šta tu, o čemu tu treba da mislimo, da sve ovo se događa i tamo da je nas 10 sabranih, 100 i 1000, da je to isti događaj, ali prosto je bitno da čovjek, ja se ne slažem da sad imaš ti ona odgovaranja na liturgiji, sad vidiš kad treba Gospod i pomoć, kažeš da nego više se zalaže za to da, upravo znajući ovo sada kad čujemo svetinje svetima, da razmišljamo, aha, vidiš ti kako je Bog udostojio čovjeka. Ja sad da kažem, ok, ja sam najgori, ne, ja sam prije među grešnjima, a sad da budu, aha, kako to mogu, pa eto, imam taj problem, sad imam to, ispojedit ću se, možda se nisam ispojedio, iću, razgovarat ću sa nekim, otvorit ću svoje srce, bavit ću se sobom, pokušat ću budem bolji, jer imam razloga da budem bolji, imam povoda, da. I onda tako polako razumemo i tu radost pričešćivanja, razumemo i sve to što se događa i onda, dakle, kada izlazimo polako privodi kraju liturgija, imamo blagoslove sveštenika kad kaže posle pričešća: spasi Gospode narod svoj i blagoslovi nasledstvo tvoje. Sad imamo one reči: vide smo svetlost istinitu, primi smo duha nebeskog, nađo smo veru istinitu, klanjamo se nerazdeljivoj trojici jer nas je ona spasla. Vide smo svetlost istinu, tu pate, pa samo vidje kon svijet istini. Pogledajte, samo da to sada, polako, pri kraju liturgije, pevamo, videli smo, šta smo videli? Svetlost istini. Očima srca, to je bistro oko srca, to ono što govorim o opet. Izgradili smo smelost, hrabrost, poverenje, i sada unutrašnjim okom srca mi vidimo tu svetlost istini. Ne treba da sad pravimo od toga halucinacije, ne znam kakve, fantazije, nego prosto tu svetlost istini tu vidimo tako što smo preobrazili sebe, popravili sebe. Jer prosto, to je ono što čovek i sada, kada sveštenik polako priprema da vrati ostatke darova posle pričešća, kad im sveti presto i čitam reči: uznesi na nebesa Bože i po svoj zemlji neka je slava tvoja. Dakle, ovde sada vidimo upravo da taj spasonosni doživljaj dobija tu svoju kulminaciju i onda imamo molitvu blagodarenja, da blagodarimo Gospodu što nam je dao radost pričešća. Onda imamo molitve gde slavimo Hrista koji je punoća zakona i proroka, koji je dao sebe za nas. I na kraju reči molitve: blagoslov Gospodin neka dođe na vas, njegovom blagodoći milosrđen čovjekoljubljen, i otpust. I to je taj blagoslov koji dobijamo kao poputninu do sledeće liturgije. Blagoslov Gospodnji neka bude sa svima vama. I kako mi taj blagoslov Gospodnji sada sa te liturgije na koje su bili da prenesemo, ono: budi im je Gospodnji blagoslovnjo od njih do vijeka se peva, a sve što ti kaže blagoslov Gospodnji. Upravo tako što ćemo ovo što smo govorili promišljati, ne samo promišljati, nego i postupati. Da prosto shvatamo da nije dobro da mislimo: ja sam bio na liturgiji, nema šta se meša sa onim grešnim ostatkom sveta. Nego bio sam na liturgiji i sad treba da razmišljam kako ću u svojoj kancelariji, u svojoj radionici, u svom autobusu koji vozim, bilo koji posao da radim, u svojoj kuhinji, ne znam gde, pri susretu sa drugim čovekom, da projektujem ta pozitivna iskustva. Da čovjeka vidi to, nema da mu kaže: ja idem u crkvu, znaš, ja sam, vidiš kako je meni lepo. Nego da on sam kaže: vidiš ovaj čovjek ide u crkvu, vidi kako on zrači, kako on zrači nekim mirom, nekim blagorodijem. Kako sveti oci kažu, blagorodije se ne stiče poreklom u hrišćanskom poimenu, nego kroz dobrodetelj. E to blagorodije. Mi imamo liturgiju i bogosluženje uopšte kao prostor, kao mesto, kao vreme gde možemo da steknemo to blagorodije i da ga projavimo u svetu. Mi ponekad imamo osjećaj da nemamo potrebu da mi tim ljudima bilo šta dobro mislimo, zato što je to. Ne kažem vi, ali ponekad ima čovjek tu sada, još kad te ismevaju, onda sad mi pusti to neka, neka njega. Ali ti ne dozvoli da sada prihvatiš taj način komunikacije. Od vernika se najviše očekuje. I kad, čak i kad nas ismevaju, oni od nas očekuju više. Posebno rečenica je: ti vernik, a šta to radiš? A mi kažemo: a što ti od mene tražiš? Pa ne, pa prosto ti
ti imaš blagoslov Boži, bio si na liturgiji i ti moraš da podeliš sa njim taj blagoslov. Ma koliko po tvojoj proceni on bio nedostojan, nemoj da procenjuješ tako. Kaže, Bog daje dobro, kišu, sunce i dobrima i lošim. Budite savršeni kao što je savršen Otac vaš nebeski. To je ono na liturgiji što treba da izgradi naš duhovni lik. Duhovni, svetoduhovski. Nije svaka duhovna svetoduhovska, nego svetoduhovski lik. Pogledajte koliko mi na liturgiji dobijamo tih blagoslovenih darova. Daj podelimo ih sa ostatkom sveta. Nemojmo se plašiti da ćemo tom činjenicom smo sa njima nešto deliti, da ćemo mi sad nešto izgubiti. Darovi Božiji se najviše umnožavaju kad se dele. Kad se to je ono što Hristos kaže. Ko čuva, izgubit će. A ko daje, dobit će više. Ko sačuva svoj život i da radi mog evanđelja, sačuvao je. A koga čuva za sebe, sebi to troši. Dakle, ono što se kaže u onoj molitvi, da se Hristos neistrošivo daje. Neistrošivo se daje nama. Pa daj mi da budemo tako opredeljeni jedni prema drugima. I onda ćemo zaista taj dobar liturgijski doživljaj koji imamo preneti ostatku sveta na jedan pravi način. I onda ćemo bez mnogo reči, bez ubeđivanja odobrovoljiti naše savremenike. Prvo da se pitaju, a gde ova ide? Ili ova, šta to rade tamo? Pa kad nas pitaju, mi kažemo, dođi i vidi. A mi znamo, vide smo svetlost istinitu, primi smo duha nebeskog i tako dalje. I kada tu radost imamo i kada tom radošću sijamo u ovome svetu, sve u redu. Dakle, Gospod je dao nam velike blagoslove. Podelimo ih sa ostatkom sveta. Ne budimo sebični, jer Gospod nije sebični. Budimo zaista blagorodni, blagorodni u onom pravom smislu reči.